Gošća naših emisija sa grupom Neverne bebe, sada ima solo karijeru, stipendista na Berkliju i kod nas u studiju ovoga jutra. Dobro jutro, Jano, i dobrodošla. Raspoložena, vedra, dobro jutro, kako si? Da, naravno. I kada često ti, brato, svi postavljaju pitanje kako je to tamo, kako izgleda, koji je tvoj odgovor? Ovo. Dobro. Presrećna sam, ovo je definitivno jedna od lepših stvari koje mi se dogodilo u životu. Jako dugo sam želela da nastavim svoje školovanje tamo gde sam stala. Ja sam svirala klavir i primljena sam u muzičku akademiju sa 17 godina, mesec dana pre nego što sam ušla u grupu Neverne bebe i nažalost to napustila. Jako dugo sam razmišljala o tome na koji način bih to mogla da nastavim i dobila sam ovaj stipendiju Berklee College of Music, ovog puta za vokal, iako ranije nikada nisam išla na ove časove pevanje i prosto oko dva meseca sam okrenula ceo svoj život. Koliko si već dugo na Berkliju? Kad si otišla ti? Otišla sam u maju, tamo sam sada već nekih 8 meseci. Zvanično sam završila već drugi semestar, ali sad po broju nekih kredita i svega što sam već uspela da završim, sam praktično već na pola studiranja za godinu dana. Fenomenalno. To sam nekako ovako dosta ubrzala, svašta nešto se dešava, evo kad se vratim tamo. Šta je ovo što gledamo, Jano? To je jedan od nastupa sa Berklijem. Napravili smo tamo jedan band i to su sve studenti Berklija koji su onako jako mladi, ambiciozni i talentovani i to je jedan od nastupa tamo letos. I šta kažu kada su te čuli oni koji se pitaju, oni koji se ocenjuju, oni koji ocenjuju i koji su glavni tamo? Šta kažu za tvoj glas, kome se ovde veliki deo Srbije divi? Jako im je interesantno prvo što sam toliko sitna, a onda se kao zbunila šta se to kad dešava, šta to izlazi iz mene. Drugo, kada čuju to neku, da kažem, moju biografiju i šta se do sada sa mnom sve dešavalo i iz koliko sam prosto u uglova sagledala muziku i šta sam sve uspela da uradim, onako to mi je jako čudno i da sam kao bila u stanju da to sve ostavim, da bih nastavila školovanje i to je onako malo čudno i interesantno, pošto uglavnom to ide tamo na drugim putem. E, s obzirom da ste stvarno često ti sa Nevernim bebama bili gosti naših emisija, mi znamo da ste imali fenomenalan odnos i znamo da je svima bilo žao kada si odlazila i čak ti je bio priređen koncert oproštajni. Je li ti žao danas? Mislim, ne žao, nego da li ti je krivo? Sigurno onako gledaš na te dane sa osmehom na lice. Velika promjena, zaista, mislim koliko i za njih, i za fanovi, i za nas, i to je prosto normalno, posle 8 godina jednog tako intenzivnog odnosa u svakom smislu, normalno je da je čudno i da, ponekada naravno uhvatim sebe da mi zafali sve to, ali nisam zažalila ni u jednom trenutku, zato što apsolutno smatram da razlog iz kog sam napravila tu veliku razliku više nego validan i prosto želim da još napredam, želim da vidim šta tu još sve postoji. Nije u pitanju Amerika kao Amerika, mislim Amerika. Da, ali završite škole do sada i koliko zaista jeste u pitanju Amerika ili nije, zato što svaki dan je nova šansa. Činjenica je da, nažalost, postoji mnogo više šansi za nekoga ko se bavi tvojim poslom više u Americi nego... Ali i mnogo veća konkurencija. Istine, da, to meni prija. Ali mnogo više novca s druge strane ako se uspe u poslu. I to je tačno. Prime, nekako te nauče, konkretno i na Berklee College-u, gde mi više učimo, da kažem, i teoriju i učim, imam časove pevanja sa najboljim profesorima tamo koji su nastupali od Whitney Houston do Stevie Wondera, pa nadalje. Dolaze nam gosti, nam držaju workshopove razni neki poznati muzičari. Šta je poenta, negde se zaista na kraju dokazuju i prosto te i uče i spremaju za taj dalji put i da apsolutno sve zavisi od tebe. Koliko ćeš biti kvalitetan, koliko ćeš biti dosadan, koliko ćeš biti uporan i koliko ćeš umeti za sebe da se izboriš. I da se to na kraju, naravno, nekako nekim nagradi. Kada budemo predstavili našeg još jednog gosta pesmom, nastavit ćemo priču sa tobom o tvojim nekim daljim planovima. Šta je ideja sad upravo apropo te Amerike i apropo svega što nekako ti zamišljaš da bi trebalo da se desi u budućnosti? Jano, ti si nam ostala samo dužna odgovor, šta dalje?
Ja sam otišla tamo prvenstveno da nastavim svoje školovanje, tako da sam trenutno u ovom momentu baš na to skoncentrisana. Naravno da je moja najveća ljubav u životu Bina i publika i ti ljudi ispred mene, tako da ću apsolutno uz i posle toga raditi sve da tako bude. A imat ćeš koje zvanje kad se sve bude završilo? Ja sam tamo otišla, trenutno imat ću do dva. Zanimljivo je, pošto ću raditi dual major, ići ću na music education da budem profesor i već sledećeg semestra ću biti tamo tutor klavira, kako se da počinje da radim. Drugo, bavit ću se modernim pisanjem produkcije. Bravo, super. Eto, eto, posle možeš i da me naučiš nešto. Eto, da, može da pomogne i tvoje produkcije. Ne može da škodi. Hvala, Andrej, na gostovanju i sledeći put kad budeš došao, moraš da nam otpevaš jednu pesmu. Naravno.